Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako se dele razlomci i uradit ćemo više primjera, ali pre nego što objasnimo kako se dele razlomci, moramo prvo da vidimo šta je to recipročna vrednost, pošto će nam trebati prilikom deljenja razlomaka. Ako imamo neki razlomak A kroz B, njegova recipročna vrednost se dobija kada taj razlomak obrnemo. Dakle, kada ovo A koje gore napišemo dole, a kada ovo B koje dole napišemo gore, dakle recipročna vrednost razlomka A kroz B je razlomak B kroz A. Jedna od definicija i recipročne vrednosti je ta da kada pomnožimo razlomak sa njegovom recipročnom vrednošću uvek mora da se dobije jedinica. Dakle, u ovom slučaju kada ih pomnožimo i kad skratimo A i A, B i B, stvarno će ostati jedinice, odnosno kad se to pomnoži dobija se kao rešenje broj 1. Ajmo sada da nađemo recipročne vrednosti za neke brojeve, recimo za broj 3/5. Pa samo obrnemo ove brojeve, ove što je gore napišemo dole i ove što je dole napišemo gore i recipročna vrednost od 3/5 je 5/3. Koja je recipročna vrednost za razlomak 1/6? Pa taj razlomak obrnemo i taj razlomak 1/6 kada ga obrnemo dobit ćemo 6/1, s tim što nema potrebe da pišemo to 6/1 jer je 6/1 jednostavno broj 6. Jer je 6/1 isto što i 6 podeljeno sa 1, a to je 6. Kako da dobijemo recipročnu vrednost od broja 7? Pa za početak moramo tu sedmicu da prebacimo u razlomak. U obliku razlomka sedmicu možemo da napišemo kao 7/1 i tek sad to obrćemo. Dakle, kad obrnemo sedmicu i jedinicu, dobijemo da je recipročna vrednost broja 7 1/7. Ajmo da nađemo recipročan broj broja 0. Nulu možemo napišemo kao 0/1 i sad to kad obrnemo dobit će se 1/0. Ali ovaj broj u matematici ne postoji, razlomačka crta je isto što je operacija deljenja, mi ne možemo da delimo sa nulom, to nije dozvoljena operacija. Dakle, nula je jedini broj koji nema svoju recipročnu vrednost. Šta se dešava kad imamo ovako mešovit broj? Kad imamo mešovit broj ne možemo direktno da nađemo recipročnu vrednost, nego moramo taj mešovit broj prvo da pretvorimo u nepravi razlomak. Dakle, množimo ovde 2 puta 3 plus 1, 2 puta 3 6 plus 1, to je 7. I ostaju nam ove trećine, dakle to je 7/3, recipročna vrednost od 7/3 je 3/7, samo smo to obrnuli. Isto kad ovako imamo decimalan broj, ne možemo da nađemo njegovu recipročnu vrednost, nego moramo prvo da ga prebacimo u razlomak. U obliku razlomka je to 19/10 i njegova recipročna vrednost je 10/19, dakle samo ga obrnemo. Zašto smo mi radili ove primere i zašto smo vežbali recipročnu vrednost? Pa vežbali smo zato što nam je ona potrebna kod deljenja. Jer kad imamo neki broj koji se deli sa razlomkom, mi ćemo taj broj da podelimo tako što ćemo da ga pomnožimo sa njegovom recipročnom vrednošću. To jest, ako imamo da se dele dva razlomka, mi ćemo umjesto operacije deljenja da dobijemo operaciju množenja, ali ovaj drugi razlomak, odnosno delilac, ćemo da obrnemo. Evo, to možemo da vidimo konkretno na ovim primjerima. Dakle, ovdje imamo 2 podeljeno sa 4/5, dvojku prepišemo, umjesto ovog znaka podeljeno napišemo puta i ova dva broja obrnemo. Dakle, 4/5 kad obrnemo dobiju se 5/4. S obzirom da ovo je razlomak, a ovo prirodan broj, možda ne bi bilo loše radi jednostavnosti i ovo da napišemo kao razlomak. Dakle, dvojka u obliku razlomka je 2/1, dakle tu bismo imali 2/1 puta 5/4. Sad imamo množenje razlomaka, pre nego što ih pomnožimo gledamo da vidimo da li nešto može skrati. Možemo skratimo dvojku i četvorku sa 2, ovde bude 2, ovde 1, 1 puta 5 je 5, 1 puta 2 je 2, dakle dobijemo rezultat 5/2 ili je to 2,1/2. Ili može se zapiše kao 2,5, kako god vam odgovara. Ajmo sada da podelimo ova dva razlomka, dakle opet ovaj prvi razlomak prepisujemo 5/9, umjesto ovog znaka podeljeno napišemo znak puta i tražimo recipročnu vrednost ovog razlomka, dakle obrnemo ga, to je 12/7. To je dalje jednako, da vidimo da li nešto ovdje može skrati, možemo skratimo 9 i 12 sa 3, kad 12 podelimo sa 3 ostane 4, 9 kad podelimo sa 3 ostane 3, dakle dobijemo da je to 5 puta 4 kroz 3 puta 7, odnosno 5 puta 4 je 20, 3 puta 7 je 21, dobijemo rezultat 20/21.
Ajmo da uradimo još neke primere ovde. Ovde imamo dva mešovita broja. Ne možemo direktno da ih podelimo, nego moramo ta dva mešovita broja da pretvorimo u neprave razlomke. 2 puta 2 je 4 plus 1 5, kroz 2 ovde bila dvojka i dalje ostaje dvojka podeljeno sa 3 puta 3 je 9 plus 1 10 kroz 3. To je dalje jednako. Umesto ovog znaka podeljeno pišemo puta, dakle bit će 5 polovine puta, a ova dva obraćemo, odnosno tražimo recipročnu vrednost, dakle to će biti 3 desetine. Možemo da skratimo peticu i desetku sa 5, ovde će ostati 2, ovde 1, 10 kad podelimo sa 5 je 2, 5 kad podelimo sa 5 to je 1, dakle ostalo nam je 1 puta 3 kroz 2 puta 2, a to je jednako 1 puta 3 je 3, 2 puta 2 je 4, dakle rezultat je 3 četvrtine. Ovde imamo 1 četvrtinu podeljeno sa 3, ajmo ovu trojku da napišemo u obliku razlomka, dakle to je kao da smo imali 1 četvrtina podeljeno sa 3 kroz 1, pošto je trojka isto što je 3 kroz 1. Kako delimo razlomke? Tako što umesto deljenja napišemo množenje, a ovaj drugi, odnosno delilac, obrnemo, napišemo njegovu recipročnu vrednost, dakle obrnemo ga, to je 1 trećina, 1 puta 1 je 1, 4 puta 3 je 12, rezultat je 1 dvanestina. Ovde sada imamo razlomak 7 osmine, delimo sa ovim mešovitim brojem, ne možemo da imamo mešovit broj u deljenju, tako da moramo da ga prebacimo u razlomak, 2 puta 4 je 8 plus 1 je 9, s obzirom da se radi o četvrtinama, četvrtine i dalje prepisujemo, to je dalje jednako. 7 osmine prepišemo umjesto znaka deljenja, pišemo znak množenja, a ovaj razlomak obraćamo, odnosno pišemo recipročnu vrednost, to je 4 devetine. Da li nešto može skratiti? Možemo skratimo 8 i 4 sa dvojkom, možemo da skratimo čak i sa četvorkom. 4 kad podelimo sa 4 dobije se 1, 8 kad podelimo sa 4 dobije se 2, dakle to je 7 puta 1 kroz 2 puta 9, odnosno to je 7 kroz 2 puta 9, 18. Sada kada imamo situaciju da delimo razlomak sa decimalnim brojem, taj decimalan broj prebacujemo odmah u razlomak, dakle 0,75 je 75 kroz 100, taj razlomak 75 kroz 100 možemo da uprostimo tako što ćemo da ga skratimo sa 25, dakle dobijamo da je to 5 osmine podeljeno sa 75 podeljeno sa 25 je 3, 100 podeljeno sa 25 je 4, 5 osmine prepisujemo, umjesto ovog znaka deljenja stavljamo puta, a ovaj razlomak obraćamo, dakle to će biti 4 trećine, to je dalje jednako, možemo skratiti 8 i 4 sa 4, ovde će ostati 1, ovde 2, dakle rezultat je 5 puta 1 kroz 2 puta 3, a to je 5 šestine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.